ljudi, pozdrav YouTuberi, sa mnom je Glofotik i kao što vidite danas imamo nove patofne, da ljudi, nove patofne, jej! I ljudi, hajmo da krenemo. Ljudi, kako bih rekao, igramo na serveru Hypixel i Skywars, naravno. Skywars i hajmo da krenemo ljudi. I evo ljudi, krećemo, kao što možete vidjeti za sekundu krećemo i hajmo da lutujemo čest. Ok, grudve, to je loše, mnogo loše. I hajmo dole da vidimo u ovom čestu što ima. Ok, nije loše, solidne stvari. Ljudi, samo grudve ja ne volim. Ok, ja pomislim da neće dobiti chestplate, ali dobili smo. Možemo vidjeti full chain da, ali samo chestplate nam nije full, to jest chain. Nije nam chain i igramo na mapi Space, to nisam rekao, da. Gdje možemo skočimo? Ajmo jump, ok. Jump, ok. Hajmo tu, jump, ok. I ljudi, ako ostanete sa mnom do kraja ove... To kill ljudi. Dođi ti. Ok. Dođi ovamo, dođi. Uzeli smo već jedan kill ljudi, da, što je ekstra. Eno ga tip, neću tamo da idem kod njega. Jer može me navesti da padnem, to jest da dumrem, da. Ljudi, da dumrem. Ok. Nemam ništa tu, kao bih rekao, zanimljivo. Ok, možda tu imamo ekstra ljudi, ekstra. Samo ni to nam ne treba, ni to, da, ok. I moramo da se nahilamo, da. Ok. I hajmo da krenemo u fight. Ok, da li ćemo pogoditi? Nećemo. Ok, ajde još malo da potrošimo ove grudve. Skinuli smo ga, da. Da ljudi, skinuli smo ga, mislim. Jesmo, da, skinuli smo ga i ok, kada bi dobili samo bow, ok, to ćemo pokupiti, da, niko ne može da nam pokupi. Ok, ajmo jump. Ok, jump ljudi, da. I hajmo da tu skočimo, ok. Ok, i hajmo sa leđa ovom tipu da dođu. Ne. Ovaj tip je haker, ljudi. Ne, pa nije haker protiv mene. I ljudi, pobedili smo i u ovoj igri. I ljudi, hvala na pauzu i vidimo se u drugoj rundi. I ljudi, evo krećemo, kao što možete vidjeti, igramo na mapi Elvish, da. I hajmo da lutujemo ove čestove. Ekstra ljudi, ekstra. Smo dobili stvari, što je ekstra, da, naravno. I hajmo da zaobučemo i ok, da vratimo to tu. Ok, i hajmo mi da... Ok, ovaj tip med. Gde si pošao bre na scenu bez opreme? Skinuli smo ga ljudi, ekstra. Onog tipa ne možemo da skinemo tamo. Pogodili smo ga. Ne, potrošili smo sve strele na njega, što nije dobro, da. Ok, jump. Ok. I hajmo tu mali jump, da. I moramo tu jump, da. I hajmo gore da vidimo, to jest da lutujemo čestove. Ok, strele. To nam treba, drugo nam ništa više ne treba, mislim sem chestplita, ok, iron boots, što je ekstra. I ne znam gdje bismo mogli mi da idemo, u stvari hajmo tu da ostavimo. Ne, bow nam treba. Gdje si pošao? Da ljudi, kill. Ok, uzeli smo mu kill, nije imao ništa korisno. Ok, dvojica. Ok.
Ne mogu da ga pogodim. Gde si pošao? Gde si pošao? To ljudi, kill. I krenuli smo dobro, imamo već koliko, 3-4 kila, nemam pojma. Ok, da se nahilamo. Eno ga tip gore. Ok, i mi moramo preći tamo na ono, to jest na onaj tamo centar gore pod ovog tipa. Dođe, ajde. Ajde. Evo ga neki Master Pro Man. Ok, Master Pro Man, učinilo mi se da igram protiv Master Pro Saka i on je moj drug. Isto dobar, ok. Ajde. Ajde, dođi, kill. Kill. Da, ljudi, pobedili smo i u ovoj igri sa 4. kilom i ljudi, vidimo se u sljedećoj. I evo ljudi, krećemo, igramo na mapi Ruin, kao što možete vidite, mislim, ne znate vi mape, ali ok, nećemo kupiti to. I ljudi, kao što ste vidjeli u prvoj epizodi smo izdominirali, to jest u prvoj rundi, izdominirali smo, znači, bilo je brutalno ljudi, ekstra smo odigrali, nećemo te grudve više da kupimo, ok, bilo je ekstra ljudi, kao što ste mogli da vidite. I ljudi, šta sam teo da vam, nećemo to da kupimo, taj prokleti Iron. Šta sam teo da vam kažem, to jeste da ljudi, ja pravim obaveštenje. Ali koje obaveštenje? Zašto? Sada se vi pitate. To je obaveštenje za koje samo ja znam. Ok, jump. Ajmo tamo kod onog tipa. Ok, oni se tamo fajtaju. Fajtaju se. Ok, dođi. Dođi, kill. Ovo je kill ljudi, kill, da, kao što sam i mislio. Kill, hajmo samo da postavimo tu sekiricu i možemo da krenemo. Ok, to nam neće trebati ni to, možda samo bucte, ok, to će nam samo trebati. I ljudi, da, kao što sam mislio, pravimo obaveštenje, da završim više sa tim obaveštenjem. Ok, ne znam da li sad mogu jump. Ok. Ok, jump. Prešli smo tamo i hajmo da se fajtamo, da ljudi. Hajmo, stiži ga, hajde brže. Da ljudi, kill. Kill, čist kill. Ok, idemo tip da nije imao je. Ok. To je to što nam treba. Sve ljudi, ekstra stvari, ekstra. Ovo zaslužuje pobedu ljudi. Zaslužuje samu pobedu. Tip mi laguje, kao što možete vidite. Ok, skini ga. Ok, pogodili smo ga, on je. Ok, moramo da bežimo, ne, beži. Gađaju nas tipovi na sve strane, ljudi. Kilaj se. Ok, ostala nam je jedna jabuka, što je ekstra. Pogodili smo je, ok. Ne. Da ljudi, uzeli smo ju kill, što je ekstra. Ok, da se obučemo. To nam je trebalo ljudi, da. To nam je trebalo, što je ekstra ljudi, mnogo je ekstra i samo nas je ostavila na 6 srčića. Ok ljudi, ja sam se uplašio, znači prestravio sam se. Kao što možete vidite, ja sam mislio da će me, to jest, ja rekao tip, za malo kažem. Ok, moramo da ga jurimo sad. Tip ne sme da se nahila. Pao je tip.
I pobjedili smo i u ovoj igri, ljudi. I vidimo se u sljedećoj rundi. I evo, ljudi, krećemo, igramo na mapi Deforestation. Ovo je 3. runda, ajmo da lutujemo. Okej, po prvi put sam, ljudi, ovdje. Okej, evo su strele, tu su strele, vidim da su negdje skrivene. Okej, ovo će biti 3. runda i šta sam teo da vam nagovestim u ovoj zadnjoj rundi, to je da, ljudi, pravim obaveštenje. Ja je Vanja Nedeljković, posjetite njegov kanal obavezno, ljudi, a pre svega moj, naravno. To je da pravimo obaveštenje. To obaveštenje se odnosi na sve vas. Da, sve vas. I, ljudi, to obaveštenje pravimo ja i on. Okej, samo da imamo da nas neko neće skinuti. Neće, okej, to obaveštenje se odnosi na sve vas. I okej, ajmo jump, okej, jump. I ljudi, da, na sve vas. Po 3. put sam rekao sve vas. I ljudi, hajmo tu, okej, hajmo tu da imamo, da li možemo. Okej, ljudi, ekstra, iron helmet. Okej, iron leggings. Okej, ljudi, sada smo ekstra obučeni. Još samo chestplate. Okej, boots. I još samo chestplate, ljudi, i da budemo full iron, što će biti ekstra ova zadnja runda. Mnogo će biti zabavna i onako baš po moje želji. Okej, hajmo nekog ovdje, čekamo. U stvari, hajmo mi tamo da krenemo. Ne znam gdje je najbolji put. Mi da krenemo, evo ga tip, evo ga. Ti si zadnja. Dođi. Ti si. Okej, ti si. Ljudi, moramo da bežimo. Beži Glofotek. Okej. Moramo bežimo, ljudi. Tip me ostavio na pola srca. Da, ljudi. Jedi, hilaj se. Okej. Okej, evo ga. Okej, ajde. Glofotek. Okej, ljudi. I evo, ljudi, vraćamo se posle kratke pauze, ljudi, i da, hajmo da uzmemo kill onom tamo, ali nisam baš siguran da je to dobra ideja. Okej, ali hajmo da probamo. Ti si, gotov si. Da, ljudi, gotov je tip. Znači, gotov, okej, zakačio me se jedanput me zakačio, što je onako solidno. Okej, ja mislim da imam ja najviše killova. Okej. I evo, ljudi, vraćamo se ponovo posle kratke pauze, ali nema veze. Hajmo dole. Hajmo da ubijemo onog tipa, ja mislim da samo je on ostao, da. Nadam se da će nam se posrećiti i da budemo kako bismo rekli, sve 3 runde ekstra, da nam bude. Okej, ti si gotov tip. Da, ljudi, i pobedili smo i u ovoj igri. I ljudi, hvala na aplauzu i hajmo tamo, back to hub. I ljudi, evo, i ako vam se svidio video, vi ostavite like, share, subscribe i naravno samo nemojte dislajkovati. I ćao, ljudi, poz!